Ne znam da li ste znali da postoje uopšte međunarodno takmičenje u modelovanju noktiju. Reći ću vam da ja nisam. A verovatno ne znate ni za damu koja na tim takmičenjima osvaja samo pehare. Da li ste čuli za takmičenje u modelovanju noktiju? To nije samo puko šaranje i izlivanje veštačkih pločica. Neki su od toga napravili umetnost. Ono što ja crtam, to nije zapravo mazanje, nego bukvalno jedno umetničko delo na jednom malom prostoru. To je tipsa otprilike neke dužine, može da bude od 2 centimetra do nekih 5-10 centimetara i širine 1 centimetar. Šapčanka Suzana Đurić ne samo da ide na takmičenje u modelovanju noktiju, već je i veoma uspešna u tome. Ovaj pehar mi je trenutno najdraži. Od svih osvojili smo ga u Grčkoj kao, kako se zove, najbolji tim Srbije. Tako da mogu da kažem da je on trenutno onaj koji mi je favorit među svim ovim koje posjedujem. Suzana i njene koleginice su za sada jedini zvanični tim iz Srbije koji se takmiči. Moram da kažem da gde god se tim Srbije pojavio, a šampionati su svi internacionalnog karaktera, da smo pokupili, ne mogu reći sve, ali većinu nagrada. Da bi nastao portret na pločici nokta, ponekad je potrebno i više sati neprekidnog rada. Meni je za ovaj rad, konkretno lepoticu i zver, bilo potrebno 4 sata. Potrebno je da imamo jako dobru opremu, dobre gelove, dobre četkice, tako da apsolutno posvetimo se maksimalno, da nas ništa ne ometa i jednostavno da sedimo, sresredimo se na rad i to je to. Šaranje noktiju je posao, zanat, ali kada se posao voli, Suzana dokazuje da onda postane umetnost. Đorđe Mijajlović, Televizija Nova. Želim da se menjam, da do kraja života napredujem, proširujem svoj duhovni prostor i granice i da razbijam predrasude o sebi i o drugima. Tako kaže moja današnja gošća i to je rekla u stvari nakon nedavnog potpisivanja ugovora sa Beogradskim dramskim pozorištem, čime je ona postala prvakinja ove naše ugledne kulturne institucije. I meni je veliko zadovoljstvo da je Mirjana Karanović večeras među nama i dobro nam došli. Zdravo. I sve čestitke evo na potpisivanju ovog ugovora. Hvala. Ovo mi ovako liči ko ovi fudbaleri. U prelaznom roku, jel da? Pa moram vam reći da tim Beogradskog dramskog je dobio ozbiljno pojačanje. Da. Baš jeste. Ozbiljno već neko vreme i i sve bolje i bolje predstave izlaze. Pa dobro, što je stvarno divno. Je li tačno da je Beogradsko dramsko prvo pozorište u koje ste vi otišli kao odrasla osoba? Jeste bili rođeni tu u blizini? Ne, to je prvo pozorište za odrasle u koje sam ja otišla. Mama i tetka moja su me vodile tamo. To je bilo negde 60-ih godina. I ja sam stanovala tu u toj ulici koja ide nizbrdo. Bojanska, jel? Da, zvala se nekad Bojanska, sad se zove Velimira Bate Živojinovića. Sad se još lepše zove. Da, moj kolege. I ja sam tu stanovala i onda to Beogradsko dramsko je bilo najbolje pozorište u gradu. Nekako je, bilo je nekad se jedno vreme zvalo savremeno pozorište. Valjda zato što su bile tako svi neki trendovi iz Evrope koji su novi pokreti pozorišni su prvo igrani tamo. Mislim tako da je Beogradsko dramsko, a onda je i Atelje uleteo isto kao neko pozorište koje... Malo modernije. Da, koje diktira trendove i menja nešto na pozorišnoj sceni. Znači, prvakinje Beogradskog dramskog ste zvanično od 8. marta. Od 8, da. Ali to mi je zanimljivo. Je li to datum koji je vama bio važan? Ne. Nije, ili je slučajno bilo? Slučajno je bilo tako, zato što sam bila u Banja Luci i radila sam tamo jednu humorističku seriju za koju se nadam da će i drugima da bude smešna, ne samo nama koji smo je radili. I onda kad sam... Evo, avokadu pričate? Jeste. Epo, to ćemo da... Ne, ne, nije avokadu. Nije avokadu. Advokado. Advokado? Da. A, ja sam mislila da je slovna greška. Dobro, dobro ste me ispravili odmah. Svi advokado. Advokado. Znači, zato što je glavni junak advokat. Aha. I onda, pošto on
je uspešan advokat, ali nekako ne ume da pravi karijeru baš svoju, onda ga ovi njegovi, jeli, porodica i njegovi ti neki prijatelji ga tako ga zezaju ga i kažu ti si advokado. Sad ćemo mi da vidimo jednu sliku koja je nastala na tom snimanju, zato što, znate ono kad kažu, evo je, kad kažu za jednu sliku skupa slika. E, za ovu to važi apsolutno. Znači, Mira Banjac, Branka Katić, Mirjana Karanović. Ja, kakve da, tri veličine da. Na jednoj slici. I nedostaje četvrta, aha. To je, žao mi je, ona tog dana nije imala snimanje. Jasna Đuričić, ona igra tetku. Znači, Mira Banjac igra babu, dobro. Ja igram majku, Jasna Đuričić igra tetku, a Branka Katić igra devojku od mog sina, jel, mog sina Ljube Bandovića, a Nikola Pejaković, on igra prijatelja od mog sina Ljube Bandovića. To je genijalno potpuno. E sad kad smo pomenuli ovaj Branku Katić, da pomenemo i tu činjenicu da je i ona odnedavno članica baš Beogradskog dramskog pozorišta. Ja se jako radujem što i Branka treba da nam dođe ovde u emisiju i divno je to videti je ponovo ovako uživo u Srbiji sve češće. Jeste. I drago mi je što ona je, znači, odlučila da se malo vrati glumi. Mislim, nije da je ona prestala da glumi, ali ja imam veliko nekako, neću da kažem, žaljenje za svim nekim glumcima, dobrim glumcima koji su otišli iz ove zemlje i sada tamo u nekom inostranstvu igraju neke male uloge u nekim manjim ili većim filmovima, a mislim da zaslužuju više, da zaslužuju neki život glumački koji je bogatiji, puniji, strastveniji, lepši. I eto, Branka je, a mislim da to jedino možete u pozorištu, zato što je to, pozorište je taj neki maternji jezik, taj, to je ja sam uverena da će ljudi navaliti da je gledaju. Baš kao što su navalili na vašu predstavu Čitač. Tu se neka magija desila. Pa, dobra je predstava. To je divan reditelj Boris Lješević i odlična ekipa i lepa tema nekako. Ima svega. Mislim, ima ljubavi, ima nekih pitanja o tome ko smo mi kao ljudi. Ima pitanja o to kako gledamo na sebe, na svoj život, na tu neku promenu koja treba da nam se desi ili neka očekivanja o tome šta će sa nama biti u životu. 28. i 29. aprila je planirano sledeće izvođenje. Ja sam sigurna da će biti bolja situacija i da će do toga i doći. E sad, to me dovodi do nečeg gde ste vi bili vrlo jasni. A vi ste često vrlo jasni u istupanju u svojim stavovima. A bili ste vrlo jasni kada ste otišli da se vakcinišete. I niste se libili toga da pokažete. Mislim da ste bili baš među prvima. I rekli ste, evo, hoću konačno da ponovo živim i da grlim svoje drage ljude. Pa znate kako, odmah su mi poslali poruke, nećeš moći da grliš zato što eventualno moraš da budeš odgovorna i tako. I ja mislim, jesam. Ali znate, dok nisam tu drugu vakcinu, to je sad već mesec dana prošlo od te druge vakcine, ja sam se među prvima tamo prijavila i vrlo sam brzo dobila poziv i ja i mamu sam prijavila. Jesi mama vakcinisala? Jeste, da. Ona je stara, ali mislim, ja sad stvarno ne moram da se tresem od straha da li ona kad ide da kupi hleb, da li će da se nešto, da li će da se zarazi. Mislim, glupo je doživeti te godine koje ona ima i onda zaglaviti zbog ovog virusa. Mislim, strašno je u bilo kojim godinama. Glupo je ne pomoći sebi ako to možemo i ako su vakcine već dostupne. Tako da, ono što je meni uvek bilo važno, to je da to što radim, da mogu da budem slobodna. I nekako kad idem ulicom, imala sam ranije strah da li ću se slučajno zaraziti, da li ću možda nekako će mi se desiti, jeli,
Mislim, svašta se dešava. Ali sada nemam taj strah. Isto tako, svi u predstavi koje igram, mi smo svi ili vakcinisani ili su ljudi preležali COVID. Tako da imamo antitela i bez ikakvog opterećenja igramo predstavu. Drugačije se osjećamo. Da. Preskočila sam da vam čestitam nagradu. Veliku nagradu Tatjana Lukijanova. Yes. Ali ja takođe verujem da ne postoji više ni priznanje, Miro, koje vi nemate. A u ovoj fazi vaše karijere, šta vam jel vam znače i dalje nagrade? Jel biste mogli da napravite neku paralelu kada danas dobijete veliku nagradu i ranije kada je dobijete? Pa, znate šta, mislim, razlika je uvek kada dobijete nagradu za nešto, za neku konkretnu ulogu ili neku konkretnu predstavu. I ovako kada je dobijete za ili životno delo ili za celokupan rad, razlika je zato što kad dobijete nagradu za neku ulogu, ja mislim da to je priznanje koje je jako važno. Meni je to jako važno. Jer to onda doprinosi i da predstava duže živi i da je ljudi više gledaju. A za životno delo, pa znate šta, evo sad sam u tim godinama kada stižu te nagrade za životno delo. Evo, još malo pa ću i u penziju. Mislim, gde ću tu penziju? Pa ne, u zvaničnu. Kako će tu penziju? Pa mislim, morat ću po sili zakona. Ali neću prestati da igram. Ne, naravno da ne. Pa, molim vas, ne smete, a moram da vam kažem, i ovako nismo se videli neko vreme, delujete mi kao sve, samo ne kao penzionerka, zaista. Pa dobro, mislim, mislim, datumi govore za nešto drugo, ali nije važno. Tako da, ali ova nagrada, ta Tatjana Lukijanova, znate, to nije bila glumica tako velike popularnosti, ali to je... Ja je nisam mnogo poznavala. Mislim, ona je bila glumica koja je dolazila na svaku predstavu, na svaku premijeru i uvek je imala jedan veoma posvećen odnos sa pozorištem. Pratila je, veoma je zanimalo, vrlo je lepo komentarisala, umela je da pronađe dobre reči, tačne reči za ono što treba da kaže, kao neki komentar. I ono što je naravno važno za mene i za mnoge moje koleginice, to je da je dugo živela na sceni. I verovatno je najpoznatija, mislim, najpoznatija je po toj svojoj ulozi u predstavi Harold i Maud. Ta predstava je dugo i igrana. Lep simbol svakako za takvu jednu nagradu. Hoću da vas pitam još nešto. Malo pre ste pomenuli vašu koleginicu Jasnu Đuričić, koja je više neko aktuelna ovih dana zbog filma Povadi Saida, koji je sada i nominovan za Oscara, i vi ste joj javno i čestitali na tome na društvenim mrežama. Kako gledate na taj film? Pošto za vas znam koliko su vam bliske i slične teme. Pa, to je dobar film. Mislim, bez obzira, možete uzeti bilo kakvu temu pa ne napraviti dobar film. A to je dobar film i to najviše zbog jako dobre režije, jako dobrog scenarija i odlične glume, pre svega Jasnine glume u tom filmu. I ono što je taj film, po čemu je on poseban, što on nosi jednu, neću da kažem, ljudsku, vrlo ljudsku poruku na kraju, jednog pogleda ka budućnosti, ka zajedničkoj budućnosti. I to je ono što bez obzira na svu omrazu koju Jasmila i njeno ime imaju ovde u ovoj zemlji od nekih ljudi, njeni filmovi imaju na kraju jednu veoma ljudski pogled u budućnost. Sad mi kažu samo 2 minuta, ja bih s vama pričala još mnogo duže. Nego hoću da vas pitam, pošto je ovde sada teško i podržati
taj film. I videla sam da kritikuju se ljudi, kritikuju se i vaše koleginice koje su podržale Povadis Aida. Pa dobro, pa šta da radim? Ali za kraj, zašto je postalo nekako danas tako? Zašto nam je lakše da stvari kritikujemo umjesto da budemo pozitivni i da podržimo? Šta? Ja mislim da ima puno pozitivnih ljudi kod nas, ali mislim da je uvek nekako te neke negativne stvari kod nas imaju mnogo, mnogo su bučnije, mnogo je to glasnije, ta neka negativnost, nego kad je neko pozitivan. Ja mislim da većina ljudi ili svi ljudi koji su videli taj film, oni ne mogu da kažu ništa loše o tom filmu. Tako da sve ostalo zapravo, ja sam shvatila u svome životu da ima mnogo više dobrih ljudi nego što nam se čini, ali znate, ovi nekakvi loši, oni su mnogo glasniji. Kako da budu glasniji ovi drugi? Pa, znate šta, to je tako uvek, mislim, znate. Mi srednji vek pamtimo po inkviziciji, nekako, to je mračni srednji vek. Mislim, on nije bio samo to. Znate, uvek su neke loše stvari se tako nekako više pamte. Ali, znate, ja prosto ne pristajem na to. Hvala vam mnogo. Evo, s ovim ćemo da zaključimo, zato što teško da možemo da nađemo lepšu misl. Mnogo vam hvala i sve čestitke i na angažmanu i na nagradi. I stvarno mi je bilo zadovoljstvo da razgovaramo i večeras. Mirjana Karanović je bila naša gošća. Mi se vidimo ponovo sutra, tačno u 17:00, među nama ponovo na Novoj. Najnovije vesti možete da pronađete na portalu nova.rs.